Španija, da ne pametujem. Pa nema šta. Najvažnija sigurno i najteža utakmica do sada, najzahtevnija. Oni su ekipa koja svako ovo takmičenje krene u jednom slabijem ritmu, slabijoj formi i onda se dižu kako krene takmičenje. To već godinama praktikuju, rade, da li je planski ili ne, pričući sa Skariolom, nije baš planski, ali ovaj, jednostavno tako, imaju veliko iskustvo, imaju velike lidere koji vode njihovu igru, poput Ljulja i Riki Rubija, Rudi Fernandez koji ima sjajno iskustvo, Pau Ribas koji im obavlja strašan posao sa klupe i naravno uz jedno liderstvo Marc Gasola i braću Hernan Gomez uz Klavera, oni imaju jednu sjajnu reprezentaciju ponovo. Igraju jako snažno, fizički, u najvici faulova kao i uvek, mi moramo biti spremni da pružimo našu igru, budemo sigurni ono što želimo da uradimo i to je to. I mi smo se na prethodnim takmičenjima dizali nekako kroz takmičenje. Sad smo sad u vrhu, odnosno igramo odlično, još u pripremnom periodu. Da. Može li bolje, ajde bude tako? Mislim, odlično, zavisi šta kažemo, šta je odlično i tako dalje. Postoje neke utakmice koje ranih godina su nas učili, smo govorili da izlaskom na zagrevanje već nekim svojim autoritetom i body language-om pokažeš zašto si došao i na taj način utičeš na protivnika. Kada su neke slabije reprezentacije, oni to malo istrpe više, kada su neke jače, oni igraju sa mnogo više i snage i ponosa i znanja i bit će teže. Čekaju na sve teže i teže utakmice i to je to. Čuli ste sa Skariolom? Da. Šta mislite o njemu, pošto da će biti ovo moment da eventualno nekad zdanije zranje učenik ili bolje od učitelja? Da tako kažem. Ne? Pa nije ono što. Nema veze, neka starija generacija tih trenera. Ja ne razmišljam nikad o tim stvarima, on je moj prijatelj, ja njega jako cenim. Čovjek koji ima vrhunske uspehe sa španskom reprezentacijom, osvojio kao pomoćni trener NBA titulu ove godine. Evo, idem mu javno čestitam, pošto sam mu privatno to davno radio. Jednostavno čovjek koji zna kako da dovede svoju reprezentaciju do vrha. Svih ovih godina oni su na postupu. Svih ovih godina. I na olimpijadi, i na evropskom prvenstvu, i ranijih godina. Kao što znate, moja jedna velika... Ali nisu na poslednje dva svetska. Da, nisu na poslednje dva svetska. Pa dobro, to su neki detalji koje vi možda bolje pratite nego ja, ali oni su definitivno reprezentacija koja zna kako se igraju ove utakmice, imaju veliki kvalitet i ja lično nikad ne razmišljam o tim nekim duelima trener-trener, jednostavno razmišljam o svojoj ekipi i svojim igračima kako da ih pripremim najbolje za utakmicu da bi odigrali najbolji mogući način. Kada ste počinjali da gradite ovu reprezentaciju, glavni cilj, prvi cilj je bio da se pobedi Španija. Pa to je bila mala metafora, mislim da smo svi shvatili jako dobro. Pošto su po mom mišljenju oni bili u to vreme dominantna reprezentacija evropska, sigurno. Igrali jednu fantastičnu košarku. A i oni su se i oni trudili da nas kad god mogu ubedljivo pobede zbog ranijih. Da li, pošto smo sada ipak mi blagi favoriti, da li sada mi imamo tu želju da ako se ukaže prilika da i mi ubedljivo pobedimo? Ja mislim da pre svega moramo da idemo da pobedimo sad. Kako, na koji način, sa kolikom razlogom, mislim da je to manje važno, ali ne treba težiti ka tome, ali sigurno trebamo da idemo sigurni u sebe, u ono što znamo, način na koji igramo i da jednostavno nastavimo u ovom ritmu. Ništa drugo, ništa specijalno, mislim da neće biti potrebno neka specijalna motivacija. To što je bilo, bilo je. Su neke stvari koje se ciklično menjaju. Ovaj ciklus možemo mi da označimo na neki način, to je neka razmišljanja. Da li ova Španija pretežno defanzivna ekipa, zaista imaju izuzetan defanzivni potencijal? Jeste. Postoje igrači koji rade fantastičan odbrbeni posao, poput Oriole i Klavera. Mlađi Hernan Gomez i igrači koji ulaze sa klupe. Par utakmica koje su u grupi igrali u početku onako protiv Irana i Tunisa. Kino Colón je ušao sa klupe kao treći playmaker, izuzetno iskusan i povezao ih, ono što mi volimo da kažemo.
ali ta njihova, sigurno taj odbrambeni fight je, je njihov trademark već godinama i oni znaju i kako da izvuku faul, kako da ga i na neki način isfintiraju. Sigurno su tu majstori, Rudy Fernandez pre svih. Međutim, Ljulj, Ribas, Ricky Rubio igraju jednu jako, jako dobru odbranu na spoljnim pozicijama. Prema tome, za nas je jedan super, super izazov i dolazi u pravom trenutku ovu utakmicu. Hvala. Okay. Hvala. Hvala.